Po fajtu. Fajtu? A ćeš i da peglaš? Kad te ja ispeglam, ko upijac. Pasirali smo, pasirali. Vidim, stoji suv veš tamo na terasi, ja ti majku, stoji suv veš. Šta ima, stoji suv veš na terasi? Mogla je ono da mrzneš dupe da izađeš na terasu, da pogledaš suv veš. Namrčilo se nebo od zemona, kod da će govna da pade, da je suv veš na terasi.